Vendi, ja tvrdim da ti večeras ćeš izvesti premijerno. Tako je, da. Veliki hit. Tako je. Ovo je remiks zapravo velikog hita, ali s obzirom da, moram sad napravim jednu malu uvertiru, s obzirom da je Mimi Mercedes, s kojom sam se upoznala posredstvom naše velike opet prijateljice Kristine, bila moj veliki navijač, ipak je ona i mlađa, dogovorili smo se na njen poziv da uradimo neku pesmu. Ona imala jednu želju, međutim, ta pesma se nikako nije energetski sklopila, jer ja volim sve u fullu. Znači, mora da bude da pršti, da bude, ako ćemo nešto da, tako, ne smemo nikako da uspavamo publiku, što bi se rekao. Da se gasira priča. Tako, onda smo došli do zaključka, kad sam mi rekla, patike za trčanje, samo to ili ništa, znači tu, ona je samo podigla ovako obe ruke, kao Mojsije, i rekla je, uzim. Patike za trčanje, uzim. Voli samo patike za trčanje. Ali moram još da naglasim da je ovakva zaista fantastična, fantastičan proizvod, jer ovo je sad novo sve, prosto novo upakovano. Tako kako jeste, zahvaljujući i Raletu Ratkoviću, tako da je on udahnuo taj drugi deo života. Jedva čekam da čujem, pa ćemo komentarišemo.